Dobar dan, dobrodošli u emisiju Moje omiljeno jelo sa vegetom. Ja često čujem da čak i iskusne domaćice kažu jao, šta ću sutra da kuvam, šta ću preko sutra da kuvam. E, zato smo mi tu, da vam svake nedelje predložimo dva sjajna recepta, vi se samo udobno smestite i pratite kako nastaju čarolije u kuhinji. Danas za vas, a i za mene, kuvaju Ana Šurdilović iz Niša i Tatjana Radović iz Kragujevca. Izlazim da čitam knjige, gledam filmove, novine, časopise, tako. Pa, nema baš puno mesta za izlaske, ali ima nekih dobrih. Mislim, može da se nađe nešto. Zavisi sve se pretvari, kafići se pretvaraju u kafane. U toku predavanja ustajem, idem na fakultet. Predavanje traju 5-6 sati. Vraćam se kući, malo odspavam i izađem i onda posle uče, noću. Onda sutra ponovno. Kakvi su momci u Nišu? Pa, zavisi gde ja, ako tražiš na dobrom mestu, naći ćeš, kao na primjer na fakultetu. Kolegi. A u izlazcima? Pa, ima i to, ali ipak je bolje na fakultetu, onda imate iste interesovanja, iste stvari volite i tako. Stalno se vidite. Pošto moja mama kuva nedeljom i kuva više ručkove, tako stojim pored nje, pričamo i gledam što ona radi. Trudim da završim faks ove godine, konačno, diploma je sad prva, tako da uglavnom sam u čitaonici. Imam još dva ispita i to su rekli, diploma ove godine, to je ništa više. Izlazim onako, klasika, malo. Ništa nešto specijalno, nemam neki hobi ili tako. Nijedan dan je isti. Pošto nemam planer, nemam ništa specijalno, tako da i kad god i planiram nešto, to se nikad ne ostvari onako kako ja zamišljam, tako da volim da idem, znači krenem dan onako pa šta bude. Inače sam poznata da volim tako da eksperimentišem i da spremam uvijek nešto novo, tako da kod mene se zna, nikad nije isto jelo, uvijek ću da probam nešto zanimljivo i interesantno. Ana, dobrodošla u emisiju Moje omiljeno jelo sa vegetom. Hvala. Danas ćemo probati... Dinstanu džigericu u pikantnom sosu. Pikantnom sosu, to zaista lepo zvuči. Za početak seckam luk. To je početak mnogih jela, da se valjda to najduže treba ili kuvarice vole da se isplaču na početku, a? Pa ne znam, možda jedno i drugo. Dobro. Da li tebi suze oči kada sečeš luk? Pa malo, nadam se da sada neće. Dobro, evo, ja se nadam da neće. Ti si student? Da, student novinarstva. Novinarstva? Da. I gde? U Nišu. U Nišu. Je li ide kuvanje i studiranje? To ide jedno s drugim? Ide. Idu pauze. Idu pauze? Da, u pauze. Da, da, kad se uči, znači secka se luk ili tako nešto. Dobro. Da. Hoćemo da stavimo luk u tiganj? Dobro. Prvo ulja malo, ali tako? Dobro. Drugari vole da se druže s tobom, pošto voliš da kuvaš, pa kao, znaju uvek kad dođu kod tebe da će biti neka dobra klapa. Vole, ali nadam se nije samo zbog toga. Aha, ti imaš prave drugare. Da. A dobro, znaš kako kažu, to je, hranom se stiže do nečijeg srca, tako da i za druge svrhe služi. Luk se prilično zagreo, sada možemo da stavimo u džigericu, tako? Tako je. Dobro. Nučio sam ja ponešto u ovim emisijama. Kada luk postane staklast, treba će nam varjača. Hvala. Sad brašno ide. Sledeće, da. Evo, ja ću da mutim, a ti možeš da dodaš brašno. Dobro. Pa dobro, ne može kuvarica da bude dobra kuvarica ako šporet nije malo umrljen, a posle će se opere. Dobro, sada voda. Da. Ja se hoću taj paradajz nešto navijam. U stvari navijam iskreno za vegetu. To je moj tim. E, sad da odsviram još jedan. Može. Ta-ta-ra-ra, ta-ra-ra-ra, ta-ra-ra. Odlično, pikantno da bude. I to je to? Da. Treba još malo ispeći, evo dok se ovo jelo ispeče. Ja ću porazgovarati sa našom drugom učesnicom. Tatjana, dobrodošla u emisiju Moje omiljeno jelo sa vegetom. I za sada imamo jednu metodu pripremanja luka koju će nas sigurno naterati da zaplačemo, ili tako? Da, definitivno. Evo, ja ću da budem ovde bliže, baš da im da će... Ne, a ima jedna metoda koja pomaže, to sam videla u nekom filmu, da se stavi kao pola glavice luka na glavu, pa se kao ne plače. Ozbiljno? Nisam nikad probala, ali ne znam da... Pola glavice luka, ozbiljno? Ma, možda bi da smešno, ali ja zaista ne plačem. A?
Malo se vidi. Zasuđena sam još. Nezgodno mi, ne mogu da gledam šta se dešava na stolu. Jedno čekam da predstavite random. Random look. Dobro, a šta pravimo u stvari? Nismo rekli na početku. Pravimo rolovano belo mjesto. U stvari to je rola, nije rola, rola to od belog mjesa. Mesa, dobro. Jedan jako zanimljiv recept, zato što je priprema jako brza, sve se izrenda, sve se dobro. I muđka, dobro. Ja se izvinjam što smetam kuverici. Dobro. Kada se sve to smuđka lepo, pravi se rolat, ispeče se u rjerni i... Pa to tako zvuči jednostavno. Jednostavno, ja jako uvijek, jednostavno. Ja sam uvijek, ja to ne bih znao. Sada ćemo dodati meso. Mhm. Ide belo pola kilograma. Tatjana, ti si student? Prava. Prava. I šta želiš da postaneš u životu? Kuvarica, domaćica ili pravnica? Pa želeo bih da podmirim sve. Sve? Sve. Znači da završiš prava? Prava moderna žena koja sve stiže. I da sudi, i da presuđuje, ili da brani. I sve, i u kuhinji, i van kuhinje. Odlična reklama. Pretpostavljam da je tvoj dečko zadovoljan sada zato što sve to govoriš, jer i on sigurno ima blagodeti od ovoga što ti kuvaš. Dobro, pravimo dalje, znači jaja se to sve umute, ili tako? Da, jedno jaje ćemo da razbijemo. Dobro, evo ja ću se poveriti. Tako. Razbijemo jaje. Dobro. Da, tu to dostavimo. I ide jedna ovako sredina od jednog parčeta hleba. A to mogu ja, mogu drugo jevo? Da, možeš. Ili jedno li, a? Pa može, to od prilike. Ja, od prilike do Ivanjice 7 km, tako kažeš. Da se lepo sjedini, uglavnom, to je bitno. I... Dobro. To idemo malo začaje, sad ide seckanog pjeršuna. Dobro. Dodamo to. Lepo miše, moram da priznam. Tako. Ide malo soli. A soli, to? Pošto nam ide Vegeta, Vegeta je ipak kraljica začina. Ovo odlična reklama, kraljica. Samo kaže ovako lepo da možemo iskoristiti za reklamu. Vegete, kraljica začina. Dobro. Da, ide malo bibera. I sad dolazi kraljica začina. I na kraju Vegeta. Ja jelo zaista ne računam ako je bez Vegete. I, kako kažu, jedna kašika velika razlika. A dve kašike ogromna razlika. Da, toga ne mora da se štedi. Svakako će biti bolji ukus. Kada se znači to lijepo sjedini, pravi se rolat i u rernu na 200 stipeni. Ipak mora ruke, ma nema tu što. Ipak ćemo morati malo ruke, pa ne vrede. Pa šta bude? E, tako sad. Sipimo malo ulja i zagrijemo. Dobro. I onda stavimo ove sve sastojke koje smo iskoristili za... I onda može, direktno kada se zagreje ulje, nije potrebno da se nešto sa strane pravi rolat, može odmah. Odmah. U ovome, da se oblikuje... Ovi koji znate, koji ste iskusni, mi ovi, ja sam stavio to. Stavimo tako. I sad tako napravimo oblik rolata. Ovo za jednu porodicu, ovaj... Čitav obrok, ja bih. Kada sam prvi put pravila, izgledalo mi je jako malo. Ja bih rekao šta je, ko će da se najede od ovoga. Ali jako je začinjeno, ovako je. Sad ti hoćeš da kažeš da ja ne bi mogao sve to da pojedem. Ko ne bi mogao? Ja! Jedno čekam da vidim ovo jelo potpuno gotovo i da ga probam, naravno. Napravi, sada ćemo, možeš da mi pomogneš samo, zato što da se stavi u rernu. Sestro, rerna. Dobro. Tako. Dobro. Evo ga. E, i znači jedno pola sata na 200 stipeni i... Jedno čekam. Evo, merim vreme. Gotovo. Jedno čekam da probam jelo. Hvala, papira. Postanite i vi kulinarska TV zvezda. Pošaljite praznu kesicu Vegete od 250 grama i recept vašeg omiljenog jela sa Vegetom na poštanski fah 777 11200 Beograd. Ana, vreme je da probamo, kako smo rekli, džigerica? U pikan sosu, dinstana džigerica u pikan sosu. Dobro, evo ja ću da krenem. To je jednostavno zato što si ti lepo to iseckala. Da. To je jednostavno za jelo, znači ne mora da se seče, možemo... Čita zaloga da uzmemo. Džigerica kod džigerica, ali pikan sos je pikan sos. Odlično, klopi. Odlično. Odlično jelo. Nemam zamerke, ni malo. Pa kako sad, ono sve, ono što smo napravili,
A ovo je samo kada budemo fini za televiziju, kada odemo tamo iza, dobro, onda ćemo mi da pojedemo sve, ono? Da. A sad ćemo samo malo da probamo. Pa zanimljivo izgleda. Divno je za oko, a da vidimo kako je za okus. Ma, zadovoljava sva čula. Nastavio bi ja sad tako nastavio, ali odlično je. Bitno je da je sočno i bitno je da se osjećaju svi sastojci. Ana i Tatjana su napravili zaista divna jela i nisu čuvali svoju tajnu, jer neki kuvari čuvaju svoje recepte kao velike tajne. Međutim, ovi naši su toliko divni da nam otkrivaju u celosti i zato su zaslužili divne nagrade od Podravke. Evo, Tatjana, izvoli. Hvala. Dakle, poklon paket od Podravke. Ana, izvoli. Hvala. Meni u principu odjave teško padaju jer ja moram da pričam, a ovo sve lepo miriše, ja bih to nastavio da degustiram. Zato vam na brzinu želim svako dobro, do nekog narednog druženja i naravno prijatno.